Pa ti dalje vučeš ovo? Vučem, ja nema koju. A? Daj mi neku da probam. Pa šta će ti ovo? Pa leba. A? Leba bi leba. Pa gde je leba? Ima to sve. Lebi, sve živo. Nešto, nema me stikuje da me brukaš. Pa če... Moja ti ga komšići znakam, što viš posakam. A moj to ko sad? Ču vikar, gde je jedno motorče, dajde. Ona, on ima lačka tada, ne jedan kumula. Pa gledaj, nemaš gume i dalje. To je tjelava guma. A? To je tjelava guma. A šta ovo? Ja i menjam, prijatelji, menjam ti da bi mogo da funkcionišem, kad su one pune... Čekaj, ono džubre tamo ne daješ da izbacimo. Ne, ja ga dajem, nego oni hoće u sobu da uleznu, da mi se život sruša i ja ne usko da se provlatim. Ma sve hoćemo da izbacimo, onaj džubre tamo. Ama napolje može, ali ovo unutra ne može, treba sve, da se provlatim. Zato li ti? Ja nemam, ja ne mogu... Imaš sam... i sat, odakle ti sat? Kupio sam na baterije, to nema ništa. Da se mangupiraš. Mangupiram se, pa ja kod tebe. Pa gde ideš sad? Idem ne ovamo do pekaru na čoše što je da uđem. Ako su me ostavili pecive, idem kući. Imaš li neki dinar? Nemam banku čoru. Rekao si kupim sok, ja to najviše volim. Eto je najviše volim. Čekaj, ti dajem neki dinar. Ako hoćeš, daj koliko daš da ti Bog da. Poviš, eto je sve, zajedno. Evo ti. Ovaj. Ovo mi treba. Nema problema. Treba kupim lekove. Nema problema. Ako imaš još jednu da kupim ovo i ja... Nemam se. Nema problema. Koliko? Imam i ljadarku celu. Pa ako... Ali mi to treba drugi put kad te vidim. Daj polotnicu ako imaš da kupim pecivo da ti jedem, ne zadužim. Ajde, malo leba kupi, ajde. Ajde zdravo. Ajde. Neki, želim. Ajde, zamoli koji organizaciju jedan motor na akumulator mali. Da... Ajde, pitat ću. Dobijaš i socijalno? Nema. Što? Pa tako što. Imam polu penziju, ona slaba i nema ništa, to nema ni za 5000. A penziju koliko imaš? Pa je kvo, ima 5-16.000 džabe, to nema za 5-16.000, nema ništa. Kako se greš sad, ladno je? Ništa, te kako me vidite, kao ti idem problem, ti... Odakle ti ovaj motil, ko ti dati? Kako najdem po kontinerite, tako je, ve. Ajde. Ajde zdravo. Razbrojim. A i ide s tobom, a? O, to je nemoguće, to je zlato. Pa čekaj, tega... To je gaja, to je crna. A imam doma jednog crna, rundi mundi se zove. Znači, a ovo je gaja? To je gaja. A nemoguće, to su lutke, a doma imam gigutona. Karan je kao lutke. A ovo? To je crna munja. Crna munja? Opa. To su lutke. Ajde zdravo. Oni pozdravljaju i... Uslušaj me, razumi me. Neki. A? Posobi mi jedan motor da mogu da radim. Ajde, pitaću.